Ništa nešto posebno neću reći, isti nas problem muči kao kod Aleksandra. Mi smo u stvari zgrada do zgrade, znate Češan. Postoje parkinzi između zgrada i taj prostor je bio naš. Jer mi smo kupili stanove tamo i normalno deo dvorišta. Mi plaćamo održavanje dela dvorišta. Komunalac nama naplaćuje po jednoj stavci deponovanje smeća oko zgrade. Ja sam više puta i pismeno i usmeno tražio da mi se objasni šta to ja plaćam. Ne samo ja, nego svi mi. Nisam dobio odgovor. I dan danas. Čak se ljute što im postavljamo takvo pitanje. Dokle će to? Oni nam praktično uzurpirali dvorište. Naplaćaju nam parking. Što do sad to nisu radili. Nego kad smo sve sredili i nadamo se da smo baš ono građani prvog reda, gradska uprava donela odluku da nam oduzmu dvorište. Djeca se i dalje igraju u to dvorište. Ali nema više tog prostora. Zato što se parkiraju razna vozila, što je Aleksandar rekao. Očešaju nam vozila, ode sa parkinga, ne možeš da ga nađeš koji je. A pre smo znali. Onda se vidi trag od komšije, ako mi je očešao auto, ja vidim da je on to uradio. Sad nema šanse. Znači, smatram da je taj prostor, dvorište, da je naše vlasništvo stanara. Zato tražim da se to reši u našu korist. Kao što je i pre uredbe bilo. Znači, zna se, svaki stanar je imao daljinski. Ulaz, izlaz. Podigne rampu, spusti se rampu. I rešenje je to. Desilo se da su nam pre 10 godina oduzeli to planu koje je bilo u vlasništvu Češke. Nije nas niko konsultovao, nije nam niko dao obaveštenje ili da kaže, ej, šta ćemo sa to planom, to je vaš. Evo sad nam oduzima i dvorišta. Šta je sledeće? Šta će nam sledeće uzeti? Vazduh. Ne znam, ne mogu da nabrojim šta bi mogli još. Šta će im pasti na pamet? Ja se ne bavim politikom, ja nisam političar. Ali se borim za svoje pravo. Ne dam svoje. Kao što ne dam ni svoju državu.